sa sedića. Deglavna i udarna borba između Sultana i Ruska, Voje Hrvačića i Hometra. Proba ću i ja. Arnauta iz Topli Arnauta. Ajde, Zujo! Zujo! Ajde, Zujo! Zujo! Ike, narodni portal, četiri udara. Ajde, Zujo! Ajde, Zujo, ne! Svijetovo prati. Zujo! Ajde, Zujo, ne! Zujo! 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 Čuju se navijanja, Zujo Jelenko! Ajde, Zujo! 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 Već smo rekli, idemo sve jače, jače, žešće, žešće. Pojavljuju vas svema borba. Ajde, Zujo! Ajde, Zujo! Tu, navijači! Ajde, Zujo! Poslije ove borbe, palimo motore, kreće razne bend Dženeta. Ide narodno veselje pod šatorom. Večer spremni, rođeni spremni. Dobro, ne, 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 sada, sada, opreza, dajte postreka. Kak se zove? Šeši, sklon se malo. Elvirej! Elvirej! Kažu, i metla znao pukuti kao bić. Evo, tako i ovde će biti. Snimaju, ne vidim se od tebe. Ajde, Zujo! Ajde, Zujo! Ista rođake. Od kvo gotovo spreći, vrao. Evo ovo je... Idemo, Zujo.